Evropska unija je preko programa EU Pro Plus obezbedila više od 9,6 miliona evra za realizaciju 18 projekata koji će doprineti boljem životu stanovnika u 30 lokalnih samouprava. Pomoći će rešavanju zajedničkih problema i promovisati zajednički rad većih gradova i manjih opština. Za program EU Pro Plus podneta su 22 predloga, odobreno je 18. Među njima je i projekat reciklaže i selekcije otpada u Novom Pazaru. To je jedan proces cirkularne ekonomije gdje ćemo da pokušamo da od otpada stvorimo novu sirovinu koja će se u nekim drugim procesima, sada ne proizvodnje džinsa, nego nekim drugim tekstilnim proizvodima dobiti ponovo svoju upotrebnu vrijednost. Projekti će doprinijeti razvoju održivog turizma, razvoj obrazovanja, socijalnoj inkluziji, podstiče inovacije, ali zajednički imenilac ovih projekata je svakako pozitivna promjena lokalnoj zajednici. Projekti su korak napred ka ravnomernom regionalnom razvoju i rezultat su partnerstva svih zainteresovanih na lokalnom i regionalnom nivou. Projekti se neće odnositi samo na lokalne samouprave u kojima će se sprovoditi, već će imati integrisan uticaj na druge oblasti. Rešavaće se problemi i promovisati saradnja gradova i opština. Uveren sam da ovim projektima pokazujemo podršku Evropske unije boljem standardu života ljudi u Srbiji. Mi smo država koja je kandidat za članstvo jer to želi, jer smatra da je to najbolje za sve nas. Nas, građane Republike Srbije. A Evropska unija, sa druge strane, je naš partner u pripremi za to članstvo i kao takav veoma spreman i projekat nam pokazuje da nam pomogne da dostignemo standarde razvijenih evropskih društava. Ukupna vrednost podržanih projekata je 12,8 miliona evra. Grant Evropske unije iznosi 9,6 miliona evra, dok su ostatak sredstava obezbedile lokalne samouprave čiji su projekti prihvaćeni.